I do te dame, kad će vende, znaš ko je kad će vende, sigurno. Tako da, ona je bivša, zastupala je Anu Čurčić u prošlom Da, reality, da. sad je došla da je oplete, da je Ne uže što je zastupala Anu, nego uže što je znaš ona ušla unutra. Ja tu Anu stvarno ženu ne poznajem, imala je neko loše mišljenje o meni, pričala je sve i svašta. Ne zameram, ali jednostavno ni ne branim je sad ovim putem, nego odvrta mi je ta žena. ko? Kačavenda. Možda je to tako, imam tu neku viziju kad gledam na TV, ali jednostavno onako, deluje mi kao šljam, kao smrad, kao onako jedna žena koja gazi preko mrtvih da bi došla do nekog cilja. Ona isto radi što je ta Ana radila njoj. Isto, ona je i čak možda i gore uradila nego što naša ona. Čekaj bre, ti si onda ložila sve te ljude koji su bili uz Anu tada, znala si sve šta se dešava. Je li Pa tako? dobro, to je činjenica da je ona narod lagala, ali I onda svako si od ušla unutra nas da kažeš da te ona prevarila. Ona je tebe jedinka prevarila, a vi ste varali sve ljude. ima. A znaš kako, dok čoveku ne pogledaš, ja sam mislio recimo za Miljanu mnogo što šta ranije, pa kad sam je video prvi put kao da sam s njom, ne znam, kao da je znam 100 godina, tako mi nekako bilo Miljana sam. je ono, druga priča. Ja sam vidio je i ružne i lepe strane Miljane. A od ove žene nisam vidio lepe strane. I ne može Miljana se porediti jer je Miljana jednostavno ima devojka šifru i to je to. Razumeš? Pa se onda kao gleda, ja, to ti je kao Maja, niko ne gleda da je Maja ovakva i onakva, razumeš? Nego ako je Maja se rokala svojim, pa dobro, to je Maja, razumeš? Niko neće da osudi jebote devojko, razumeš ono, nema sa kim nisi bila, šta nisi radila. Meni je to i ta Maja iskreno onako Ali su dobro. dobri ljudi, ali su dobri ljudi kao čovek, je Maja dobar drug, Pa to ti Miljana je pričam. dobar drug. Uvek šta god da ti treba, ono bi ti dala, i da li Maja, mislim Maja svakako. Nego, i razumeš ono, Miljana bukvalno ono, da li si u svađi s njom, ona će ti da dati ono, posljednji hleb, posljednji parče će ti dati, razumeš, ostaće gladne. To je, meni je za to naš ono, odlika nekih dobrih ljudi.